Kao, ti bi bio komičar, rekao da, ne može. Pogledaj kao šta ličiš, ti možeš imao biti zaštitar, ako se neko se smije da ga izbaciš. I stvarno radim sjajnu imitaciju zaštitara. I ja kažeš ono, nemoš šta da pričaš. Znaš da ne smiješ uđi. I sad, teško mi je ovaj, našao sam napokon curu. Da, hvala. Sad me ostavila nedavno. Ali što je dobro, kad sam je našao, to je bilo super, i ona me stalno pitala, ajmo negdje na put, ajmo. Ja sam je vodio, di ćemo ako idemo, draga, na put, di, od Dubrove do Črnomerca, traba je. Ali sam otkrio, jedino ko se može izvući, to su stranci. Znači, on neće plati kaznu, strana stane, pezetovca, ga gleda, yes, please, no, thank you, i ga pusti, ali šta sad? Ja ne znam strani jezik, malo sam sedak po tom pitanju, ali ja znam recitirat Antonija Banderasa. On kad mene pita za kartu, ja sam umjesto gitara ubacim karta. I sad dolazi do mene kartu, molim, me gostato kargigata, me gostato kantero somar, ja ću ima kompanija kuatno katon mi kancion. I pokažem na prijatelja, a prijatelj jedna čeka ovako. Ovaj ga pita kartu, molim, aj, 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 aj. I platimo kaznu, onda nađe. Inače sam baksuzan ko osoba i imam dosta problema u životu. Ne idem, imam problem, možda će se neko povezati sa mnom. Užasno mi smrde noge. Toliko mi smrde noge kad idem u goste i kad kažu nemojte se izuvat, nije kod nas čisto, oni to misle. Nemoj se izuvat, nije kod nas čisto, nije ni kod tebe. Ja sam energičan i to, ali nisam nervozan. Ja se trudim smiriti situaciju i to se najbolje vidi. Ja ne vozim auto, ali to se vidi u prometu. I sad, ja mislim, bar je to moja onako stvar, da žene i muškarci u prometu, da su žene skroz normalne, jest da neko reći, a žene ne znaju voziti. Možda, ne znam, neću sad da tu me neko izbode, neka žena sa makazicama. Ja mislim da su žene mirnije. Ja kako sam dobio reakciju žene, ja sam vozio bicikli, izletio sam je na crveno, ona je prošla tim autom, udarila me, ja sam bio kriv, ja sam otkinuo njoj retrovizor, preko haube, razbio staklo, pao tamo, neku mačku ubio, katastrofa, znači, i ženina reakcija je bila ovo. Jesi dobro. Hitno, da. A mi muškarci smo nenormalni, znači mi smo nervozni, živčani ljudi, ja imam jednog prijatelja, vozimo se na faks i kasnimo, i on bukvalo ovako, znači sad ne karikiram. Alo, kako to voziš majmune jedan? Vidi kretena, vidi budale! Alo, vidi, žena, rekao sam ja! Još to što ću joj napraviti? A ja se kažem, pa smiri se, u tramvaju smo, jesi normalan. To je to, mene, hvala vam!